Pozdrav ljudi, evo nas napolju, 30 stepeni u hladu, vidjet ćemo kako je, prijatan vetrić duva do duše, ali ovo sunce prži, evo ga avion na nebu gore, ako vidite, joj, sad ću da kinem, pogledala sam ka suncu. Juče su me osakatili komarci, ništa mi nije pomoglo, vidite koliko sam počupala trave ovdje. Ovaj, okolo sporo ide, šta da se radi, okolo paprika, počupala sam tu travu, počela sam da čupam, ali ovdje mi je posađen ovdje beli luk i onda moram pažljivo, sam morala da čupam, nisam mogla sve da iščupam. Možda bi mogla sad kad snimim video pa da nastavim ovaj, da čupam, zato što nema sad komaraca za divno čudo. Da vidimo šta nam radi paradajzić. Ovo je dobro, ovo je dobro. Evo, ovo je napukao zato što je padala kiša, puno vode. Ovo je dobar. Neka ga. Da vidimo kako je ovaj sad ovdje. Još nije za branje. Još nije za branje, nije ni ovaj. Šta da se radi, nešto ga belo napada, pepelnica izgleda. Ali šta da radim, trebalo bi sa mlekom, da ne moram da kupim mleka. A ovaj se izvuko, vidim dosta je porastao, ovdje je cvetao, ali vidjet ćemo kako će proći. Kako se čuju skakavci, ovo moram da prelomim, ovu lozu. Ne volim lozu, ovu nikako. Ovaj, da vidimo ovdje ove čerije. Nisu još zreli, još malo. Još malo. Vidite, ovdje smrdi bube. Ima i koliko nećete. Znači, ajde tamo da vidimo tikvice. Ima li ova tikvica nekog ploda? Cvetale su puno. To su doduše sve muški cvetovi. Mnogo su cvetale, ali ne vidim još ni jednog ploda. Vidjet ćemo kako će, da li će tu nešto roditi uopšte. Nemam pojma. Da vidimo kako nam je kukuruzić. Kukuruzić raste. Ja sam sinoć zalila. Evo ga i ovdje kukuruzić. Da vidimo šta je sa ovim ovdje. Kako se zovu? Dinje. Znači ova trava isto treba da se počupa. Da ne počupam kukuruz, evo ovo je kukuruz, evo ovo je najveći. Vidite kako je lepo. Ovo super izgleda, ali da li će roditi tikvice, to je pitaj Bog. Pošto nema pčela uopšte. A šta se dešava sa onim lubenicama ovdje? Nemam pojma, njih je trava pojela. Tu su, tu su. Evo su ovdje. Dobro, i nešto ih je pojelo. Vidite, ne mogu da iščupam travu, a da ne počupam zemlju. To me nervira. Da ih malo oslobodim. Tu su. Nego idu uvis. Verovatno zbog trave. I nešto ih je jelo ovdje, ne znam šta je. Nešto ih je jelo. Vidjet ćemo kakva je ova lubenica, nemam pojma. Ovaj, treba svu ovu travu da počupam. Šta se radi? Počupat ću. Evo sad nema komaraca, sad je super. Ali ima puno skakavaca. Nego da vidimo kako su nam danas tikve, bundeve. Nemo šta ima ovdje novo sa ovom lubenicom. Boga mi, ona se proširila. Nju je cvele slučajno zgazio. I sad mi je ona otišla na potpuno drugu stranu. A ja bi da ona ide na vamo. Nekako ću ja da je okrenem polako, vidjet ću. Svaki dan da je vrtim malo. Ova bundeva je odlična. Odlična, ona ide taman gdje treba. Nju sam lepo okrenula. Na ovu stranu. Jel hoću na vamo da idu?
Evo ga jedan komarac. Ovo je isto dobro, vidite koliko je ona već velika. Samo da idu na vamo. Treba na vamo da idu, da je ne zgazim, i ovu ćemo na vamo isto da teramo. A ova, gde je ona otišla? Nemam pojma nija. Gde je ona otišla? Tamo. Ajde ti na vamo. Uf, ona je bodljikava. Evo vidite cvetove, već ima cvetove. Ona već cveta, a ova ide još u vis. Ovde imamo jedan truli listić, što ćemo da skinemo. Ove, a krastavac, boga mi, dobar je. Gde je onaj što je procvetao? Evo ga, tu je. Znači, ovaj mi je procvetao. Njega ću da teram u vis da ide uz ogradu. A ove boranije sam se ispalila, nisu ove boranije penjajuće, nego su ove kratke. Ja što te ne volim, toko pasulj. Da vidimo ovde šta ima, kako je. Hajde da vidimo tamo iza kako su mušmule. Ne znam ni koliko ih ima, nisam ih obilazila. Jel, samo prozujem za čas do frižidera, da uzmem đuveč, do zamrzivača i vratim se nazad. Ovi, uopšte ih nisam obilazila. Ovde je hlad, sad će ovde komarci da me napadnu. Opa, gušterčić. Da vidimo šta rade ove ovde. Boga mi, ima mušmula. Evo vidite kakve su. Ušto je ovde lepa hladovina. Ovde je baš prijatno. Evo vidite mušmulice. Ima ih, nema ih toliko kao prošle godine, ali ima ih. Je neka suva grana. To da bacim. Eto mušmulica. Mušmulica je super. Eto, malo smo se prošetali. Ljudi, vruće je. Nije 30 stepeni, ima više, sigurno. Ova čuvarkuća kako je? Da vidimo. Ona tu raste. Niko je ne zaliva, ali ona ipak raste. Ovo je pustila dole ove. Trebalo bi da je zalijem. Ovaj, ali ne, sad je vruće, možda večeras. Malo samo da je zalijem. Ali nju zalije kiš. Ali dobro, šta da se radi. Tako je kako je. Treba da se kosi. Vidjet ću sutra. Eto, ne znam kako da raspoležem vremenom. Vidite, mnogo mi je teško se uklopim. Jer ja ako sutra budem držala prvo live, pa onda izađem da kosim, pa snimim video, pa onda, ovaj, kako se zove, napravim malu pauzu, nešto da uradim po kući, pa onda opet snimim video, ovaj, live. Ne mogu da se izorganizujem, baš mi je ono komplikovano, a moram da radim više, da zaradim više, šta da radim. Tako je kako je. Jel stvarno, meni je jako teško kad ja moram da tražim od nekog nešto, a šta da radim, tako je. Tako da, eto, ljudi, ljubim vas, pa se vidimo u live-ovima. Pozdrav!